odlučio da treće mesto osvoji Zoran Blažić iz Obrenovca. Molim Zorana da dođe. A Vesni uručujem nagradu koju će dobiti pobednik. Izvolite. Da vas pitam, gde možemo da vidimo tu vašu ludaju, gde se ona sad nalazi? Jedno 50 metara odavde. Dobro, dakle, kad krenete posle ovog programa, 50 metara odatle su sve rezbarene ludaje, i nagrađene i nenagrađene, a iza toga, kod opštine, imate onaj natpis sa hashtagom Kikinda. I ukoliko se slikate, obavezno stavite hashtag Kikinda, jer ćemo naredne godine na 35. danima ludaje birati najlepšu sliku koja je nastala ove, sledeće ili koja je nastala nekih ranijih godina na danima ludaje, da budemo moderni sada s ovim društvenim mrežama. Drugo mesto u rezbarenju dobija Branka Ristić iz Novog Sada. Čestitamo, Branka, vi ćete sad do Vesne po nagradu i diplomu. Branka iz Novog Sada, je li tako? Da. Ste prvi put? Prvi put sam na takmičenju u Kikindi i veoma mi je drago. Ste prvi put na danima ludaje? Da. I kako vam se čini? Prelep je grad, nisam očekivala da je tako lep. Sviđa mi se što je sve zeleno i sviđa mi se što ima puno ljudi. Drago mi je, dobrodošli, evo ove godine prvi put, pa nek bude svake godine. I prvo mesto osvaja Saša Maleš. To je dakle najlepše izrezbarena ludaja. Prvo mesto Saša Maleš. Vesna, izvolite, Saša stiže po svoju nagradu. Saša, odakle ste vi? Ja sam iz Gospodinaca. I kako vam se čini naša Kikinda? A s obzirom da sam drugi put tek u njoj, mislim da će da dođem uskoro opet. To znači da je ove godine bolja nego prvi put kad ste bili? Prvi put je bila noć, tako da nisam dobro video. Sad sve dobro vidite. Jel i tamo vaša luda, jel tako, među svim onim ostalima? Sve bundeve su tamo izvršene. Šta treba da ima jedan umetnik da bi razbario bundevu, odnosno ludaju? Kako ideju dobijate? Pa prvo treba da ima dosta ljubavi, jer je potrebno dosta vremena i onda ko nema živaca, teško da može time da se bavi. A sve ostalo dođe vremenom. Znači vežbom i tim što se radi i bude sve okej. Hvala i čestitke još jedan put. Ja vas molim, vas troje, samo da se pomerite ovde iza, da bismo posle mogli da napravimo zajedničku fotografiju, jer ćemo sada da proglasimo i najduže i najteže ludaje. A evo spisak je kod mene. Prvo ćemo krenuti od najduže ludaje. Rekoh ja da smo do sada imali rekord u dužini od 295 cm. A ove godine treće plasirana najduža ludaja ima 322,5 cm, dolazi iz Zemuna, a uzgajivači su Dijana i Stevan Vukadinović i junior Vukadinović. E sad čekajte. Mi se znamo i od ranijih godina, čini mi se, jel tako? Dobar dan svima. Dobro nam došli u Kikindu. Hvala. I opet ste došli po nagradu. Jesmo, rekli smo prošle godine da ćemo biti bolji i jesmo bolji, ali konkurencija je jaka, ali opet, eto, mi smo prezadovoljni i srećni što smo u Kikindi opet. Drago mi je, hvala vam, budite ovde pored da bismo se posle svi zajedno slikali. Sada prelazimo na drugo mesto. Drugo mesto, 352 cm. Dakle, ozbiljno ćemo mi oboriti rekord od prošle godine. 352 cm ima ludaja koja je iz Kikinde. Dejana Krasin. Dejana Krasin je dobila ovu nagradu. Brzo do Vesne sa pekarom. Izvolite, čestitamo. I ovo samo molim vas pridržite, ovo je vaša nagrada, da vas fotografišemo. Jeste očekivali drugo mesto? Pa ne, nismo očekivali, sasvim slučajno.
amaterski, ali evo, prvi put pa je donalo rezultate. Drago mi je da jedna nagrada ostaje u Kikindi, ajde da sledeće godine bude još više. Biće, sigurno. Hvala vam, budite i vi ovde pored da se fotografišemo sa vama. I stižemo do najduže ludaje. 366 centimetara ima najduža ludaja. I ostaje u Kikindi ova nagrada. Ostaje u Kikindi, nagradu osvaja Milan Vučen. Milane, izvolite. Milane, molim vas i ovu nagradu da vidimo koliko je to novca kao podstrek da i sledeće godine dođete i da se takmičite. Dakle, u Kikindi ostaje. Kako ste je naterali da toliko dugačka bude? Treba malo samo nege, malo pažnje i treba prihranjivati dobro i dosta vode i ovo drugo normalno. I razvlačiti je malo. Treba. To kad vi kažete malo ovo tako deluje lako, ali mi već godinama nismo uspeli da oborimo rekord i to skoro za ceo metar. Biće dogodine iznenađenje, biće još veća i ludaja će biti. Mislim da ćemo ove goste da pobedimo sledeću godinu. To znači da za narednu godinu spremamo još veću binu. Nismo mogli ove godine zato što nismo imali plastenike, inače ludaja se gledaju plasteniku rano otvorili. A za sledeću obećavamo. Znači u godinu zna se, iznenađenje će biti veliko. Dobro, onda znači preko cele bine očekujemo da sledeće godine bude. Velika biće, sigurno 100 kila veća od njegova pobednička. Čekajte, to ćemo sad tek da kažemo ko je pobednički. U najtežoj. Znam otprilike. Čekajte, sad ćemo... Zato znam. Dobro, sad ćemo to da otkrijemo. Hvala vam, budite tu da se slikamo sa vama. Stižemo sada do kategorije najteža ludaja. 507 kg je bila dosadašnja najteža. Treće mesto, 436,5 kg. Nagrada odlazi u Čuruk. Ružica Jankov je uzgajala ovu treće plasiranu najtežu. Vesna, izvolite, ovo je za vas, a mi čekamo dobitnicu, izvolite. Ružice, tako, okrenite da se lepo slikamo, vidimo to, tu je i podmladak. I ovo će, evo, tu stanite. Jeste prvi put u Kikindi? Ja, nije peti put sa sinom koji ima prvu nagradu skoro uvek. A sad vi imate ovu treću za najtežu. Da. Hoćemo otkriti tajnu, kako se... Sin je uglavnom glavni, on je mozak, on je magistar poljoprivrednih nauka, a ja sam jedin matematičar koji sam iz seljačke porodice i znam da radim i slušam šta mi mlađi kažu. Znači, ja sam bila ta koja sam uglavnom radila kluda, jer oni žive u Novom Sadu i u Čurku. Dakle, nekad nije loše slušati šta mlađi kažu. Čuli ste, hvala vam puno. Hvala još jedan put. Drugo mesto, 443 kg. Gospođo Rušice, samo vas molim, stanite ovde iza. Evo, ovde iza Vesne, pored ovih naših rezbača nagrađenih. Dakle, drugo mesto, 443,5 kg. Ostaje u Kikindi ova nagrada za drugo mesto. Radovan Zakić je osvojio ovu nagradu. Čekajte, Radovane. Radovanu sledi i novčana nagrada, izvolite ček. Dakle, ostaje u Kikindi nagrada. Tako je, ostaje u Kikindi, 443,5 kg ove godine, bolji rezultat nego prošle godine, tako da eto, dosta je godina bila povoljna za uzgoj ludaja i eto, to se i pokazalo ove godine, tako da... Tako da je nagrada vašim rukama? Da. Čestitke svakako, Radovane, hvala vam. Budite evo ovde pored treće plasirane da se posle svi zajedno slikamo. Do sada, dakle, ove dve ludaje su imale 436,5, 443,5 kg, a najteža do sada imala 507 kg. Prvoplasirana ludaja ove godine ima 639,5 kg. Rekord smo još jedan oborili. Tačnije, oborio je Dušan Jankov iz Čuruga.
Ni vi niste prvi put u Kikindi. Ne, ovo je već možda 5. put, 3. put da sam na pobedničkom postolju na najvišem plasmanu. Sad, kako to izgleda da nekom objasnimo, prvo da vidimo koja je, jel ona prva, je li tako, ili ova? Danas Dakle, to je ta od, koliko smo rekli, kilograma? bezbolno 640, pola kila fali. Kako uzgajati toliku ludajetinu? Pa, generalno, svi mi proizvođači već smo vladali nekom tehnologijom. Naravno, nekoliko faktora tu utiče. Ja uvek volim da kažem, prvo čovjek treba volje, motivacija, treba na vremena, novca da uloži u sve to i na kraju neko znanje i iskustvo je u balansu sa svim tim i naravno onda vidimo ko je šta osvojio. Čestitke još jedan put, ostavit ću vas koji sekund da se fotografišete, da vas zapravo vidimo svi kako izgleda dobitnik najlepše nagrade, nagrade za najtežu ludaju. I sada vas molim da dođete svi nagrađeni ovdje na binu, da bismo se zajednički fotografisali s našom dragom Vesnom, koja je ove godine prvi put u ulozi, uslovno rečeno, i domaćina na ovoj manifestaciji. Izvolite, stanite ovde. Dakle, šaljemo jednu veliku sliku koja obara sve rekorde kada je reč o najdužoj i najtežoj ludaji. Još jedan put ponavljam da je rekord za najdužu ludaju oboren. Reč je o ludaji koja ima 366 cm. Uzgajivač je Milan Vučen, a najteža ludaja je ludaja od 639,5 kg. Dušan Jankov iz Čuruga je osvojio ovu nagradu. Mašemo svima i čestitke još jedan put. Hvala vam puno. Sad vas čekaju novinari iza bine kako biste